Marina Tucaković je bila naš proslavljeni tekstopisac. Između ostalog, bila je i verovatno tekstopisac kojeg su pevači najviše cenili. Ona je preminula u 67. godini nakon duge i teške bolesti. Među brojnim pevačima koji su se sa suzama u očima opraštali od nje bila je i Neda Ukraden, koja je mnogo puta sarađivala sa Marinom, a o njoj je imala samo reči hvale. Stih koji je Marini doneo 100.000 evra je bio napisan upravo za Nedu. Ona je jednom prilikom ispričala tu priču, a stih o kome je reč je nastavak refrena čuvene pesme Zora je i glasi Suza je iz oka kanula. Pesmu mi je napisao pokojni Đorđe Novaković i nas dvoje smo nekoliko puta se posvađali oko samog naslova pesme. Prvo smo je nazvali Jovane Zora je, pa Milane Zora je. Poslednja i konačna verzija je Zora je. Na kraju sam pozvala Marinu Tucaković, koja je napisala samo jedan stih, a to je Suza je iz oka kanula. Njoj je taj stih doneo 100.000 evra, ispričala je Neda.